Dolazimo, moji dragi dati svetlosti. Danas ponovno odgovaram na vaše pitanja. Pre nego što krenem, hoću da pozdravim dragu čitateljku Ivanu iz lijepog i toplog Zagreba koja se javila i pitala je za ove naše vide vikend kafice koje smo radili Lec, Ivan i ja ovog leta i da li ćemo raditi. Da, planiram da ih ponovo vratim u život. Nije do nas bilo, prosto zbog posla i zbog nekih obaveza smo odložili malo to snimanje, ali svakako mi je tu negde bilo ono u glavi da nastavimo s tim i hvala ti što se javila, stvarno i meni, to što mi se super zabavimo kad to snimamo i toliko se smijemo posle, pogotovo posle kad ja to uploadujem i onda kad gledamo, totalno smo smiješni jedni drugima i super je ono zezancije za nas, tako da sigurno ćemo nastaviti to da radimo. Samo treba to, znaš, kako sve organizovati, da dođe Leti i da uhvatimo Ivana i da sve to sklopimo, ali bit će sigurno. Hvala ti što si se javila svakako. Da pređemo, znači, na pitanje današnje. Kaže, pozdrav zdravnici svetlosti, pratim vas već pola godine i nemam što da vam kažem nego da ste odlični, da ste u tom smjeru, pomogli ste mi mojim mislijama u mom životu da počinju i da se izvuče na opačke. Verujem da ste spasili stotine ovakvih. I sami smo sebe uspu spasili, veruj mi. Evo ovako, poželao sam savršenog partnera i sve njegove osobine pisala na papir uz čvrstu veru da će da se pojavi kad tad. Strpljivo sam čekala, to jest nisam o tome ni razmišljala. Pazi, savršeni recept si upravo opisala, znači za najbržu moguću manifestaciju. Pre neki dan mi je moj najbolji prijatelj priznao da mu se sviđam. Ja sam skontala da on u stvari posjeduje te osobine koje želim. Ali je problem što ja njega gledam samo kao prijatelja, tačnije kao brata. I trenutno ne mogu drugačije, a i ne bih trenutno da ulazim u neku vezu. Treba mi malo samoće. Prvo bih da malo bolje iskratim sebe kao osobu, da postanem veselije, uživam u životu. Vrijeme posvetim prvenstveno sebi za početak. Vežbanju glasa, jako volim da pevam i verujem univerzumu da će mi dati priliku da to i pokažem ljudima. Sviranju klavira, gledanju vaših videa, čitanju posta, učenju za ispit itd. E, sad me zanima šta se dešava ako propustimo, to jest ne prihvatimo manifestaciju koja nam se desila. Jer jednostavno ne želimo u tom trenutku. Nismo spremni za to i nastavimo da verujemo da će nam je univerzum ponovo poslati. U ovom slučaju ne mora da bude ista osoba. Da li postoji taj moment kada će mi se ponuditi savršen partner i kada ću ja biti spremna da prihvatim tu ljubav koja mi se nudi? Veliki najsrdačniji pozdrav. Ovako. Pitanje koje se meni nameće je zašto si ono iz prve i uopšte tražila partnera ako sada nisi spremna za to, ali nebitno, ok, prolazimo, kroz to menjamo se u roku od nedelju dana, znači nije to ništa strašno. Gledaj, apsolutno, ono što bih ja radila da sam na tom mestu je da bi se apsolutno opustila jer sve sasvim cool i sve super i to je ono što stalno govorim da mi tražimo svojim željama unutrašnjim, a ne afirmacijama. Afirmacije nam samo pomažu da se osjećamo dobro. Afirmacije nemaju nikakvog udela na to, na univerzum i kako univerzum i šta će univerzum. Znači, afirmacije nemaju veze s tim. Ima veze samo ono šta mi želimo i šta mi onako snažno poželimo. Tako da, recimo, to isto ono što sam objašnjavala, ne znam, za novac, kad naćiš, ne znam, dinar, 100 dinara, nekom je ispao 20 dinara, dinar, sitno, znači na ulici ono kao pokupiš i kažeš hvala ti univerzume, daj mi još toga, je, super, i zahvalan si za to. E pa isto tako i za ovo. Ovo ti je tipično, znači, univerzum ti je poslao ono savršeni blagoslov da ti kaže da je sve u redu i da zakon privlačenja funkcioniše i da si ti vrlo moćan kreator i da ti to možeš. Kapiraš? I tako to treba da gledaš i da se zahvališ, duboko da se zahvališ u sebi i da osjetiš tu moć i radost i da osjetiš tu moć tog moćnog univerzuma koji sve ove bilijarde ljudi na ovoj planeti, ono, sve te njihove, sva iskustva, ono, kontroliše i povezuje ljude i savršene momente i da osjetiš celu tu onako globalnu moć svega toga i da budeš zahvalna i da kažeš hvala ti univerzume i da osjetiš to onako, baš onako u svom srcu. Ali da jednostavno pustiš to, znaš, da se ne osjećaš da kao krivom ili ne znam ništa, nego prosto da kažeš hvala ti univerzume, ovaj divan blagoslov, da, to je moguće za mene. Ja, ne znam, trenutno želim to, to i to, sve ovo što si meni napisala. I da jednostavno nastaviš dalje. Ali, kao što sam rekla, reči nisu bitne. Bitno je da si ti mirna u sebi. A kažeš to ono čisto zbog sebe, jel, čovjek si pa kad kažeš tako nešto, lakše ti je. S
svakako, znači, ako je to nešto što ti želiš, eventually će ti se ostvariti, znači imaćeš tog svog savršenog partnera u savršenom trenutku, u savršenom stadijumu svog života, u savršenim uslovima i ono, potpuno neko savršenstvo tvojih najluđih snova i tripova i nekih kako ti zamišljaš da bi vaš susret trebao da bude. I apsolutno si u pravu, znači to što ne mora da bude ta jedna ista osoba, zato što na ovom svijetu ima bilijardu, ono, miliona različitih muškaraca i različitih ljudi, jednostavno mi ne znamo šta je najbolje za nas. Kada se to desi, kada se spojiš sa svojim savršenim partnerom, znači kada vas se vaše vibracije potpuno ako kolajdinguju, znači jedna u drugu, ti ćeš to znati i to će biti to. I bit ćeš srećna, osjetit ćeš to u svom srcu. Ovo je sada samo jedan mali ovako, kao ono, znaš, kad krenješ sa pozitivnim promjenama, pa ti stalno, ne znam, prelaziš ulicu, pa ti stalno bude, ne znam, zeleno svetlo, ili kako pogledaš na sat, bude ono 14:14, ili ne znam, 08:08, znaš, to su ti neki mali blagoslovi kojima ti univerzum šapće, hej, sve je u redu, samo nastavi tako, samo nastavi s tom dozom radosti kroz život, samo nastavi da održavaš ovu super vibraciju koju imaš, veruj mi. Zato što, znaš, nisi ti ono kao na ovom svijetu sad neki slučaj koji tako zakinula ti se sad jedna super sreća, sad brže, bolje treba da je prihvatiš, inače, aj ovo je otpisano. Ma kakvima, ti bre posjeduješ ovaj svijet. Ti posjeduješ ovaj svijet i sva radosna iskustva. Ako hoćeš, možeš da imaš 5 muškaraca, ako to želiš. 5 ljubavi, 5 različitih iskustva, ono, da ono, prođeš ono naj, ne znam, šta god je tvoj neki dream. Znači, uopšte to ne mora da bude niti jedna osoba, niti jedan te isti muškarac, niti jedno te isto iskustvo. Znači, možeš da prođeš svašta. Možeš da prođeš šta god želiš. Znači, da osjetiš u svom srcu da je to sve za tebe i da ti to možeš, pošto očigledno možeš. Znači, pogledaj kako si ovo kao pravi, ono, ko kreator, znači, si manifestovala i uspela, znači, da, jednostavno se zahvali i kreni dalje. To je to. Znači, nemoj sebe sad da nešto ubiješ u pojam kao, sad zašto je, ja sam sad nezahvalna prema univerzumu, tražila sam, a sad tu nešto izmišljam, ono, bla bla bla, znači nemoj da imaš takve misli, nemoj, zato što nemoj da živiš iz tačke straha, živi iz tačke izobilja, to se razume, to se podrazumeva za tebe. Ne znači da treba da budeš razmaženo terište, ali tako, uvijek budi poštena, budi otvorena i budi ono pažljiva prema drugim ljudima i prema univerzumu. Ali, kao što sam rekla, znači jednostavno ponašaj se tako da svo to bogatstvo jeste za tebe i budi zahvalna i prihvati to sve i budi pažljiva. Znači jednostavno budi zahvalna, osjećaj zahvalnost i radi ono što te ispunjava. Slobodno, bez i malo griže savesti jer je sasvim to u redu i potpuno cool. Mislim da je divno sve ovo što si nabrojala ovdje, što želiš da radiš i na sebi i ne znam da se baviš nekim svojim hobijima. Mislim da će te to katapultirati u takve visine u životu, mislim da će ti to doneti najviše radosti. Znači, skroz prati taj svoj glas, potpuno te podržavam u tome i iskreno smatram da je to prava stvar. Ja živim, znači trudim se da živim isto tako, znači da pratim neke svoje stvari koje mene zanimaju, da se okrećem ono sebi, da ono volim sebe na različite načine, da dam sebi vremena, da neke stvari onako osvestim u svom umu, da poželim nešto novo, da osjetim taj ono do kraja neko iskustvo koje želim ili da budem u nečemu do kraja. Prosto dajem sebi prostor i vremena da živim ovaj život. Obično, znači to, pogotovo za moje godište, pošto ja sad sam napunila 30 godina, znači kada sretnem nekog ovako od ove, ne znam, iz škole ili nemam pojma ako priča s rođacima ili ne znam šta god, znaš, kakvi su ljudi uvijek ono kao, jer imaš deca, jer se udala, jer imaš deca, jer se udala, jer imaš deca, jer se udala, jer imaš deca, jer se udala. Znači, to se totalno očekuje, razumeš, i totalno ono, to je sad za mene, ili tako? Jel? Što, na primjer, u mom svijetu apsolutno nema veze jedno s drugim. Ja sada uopšte nisam tu u tom, ono, jel? Nivou, niti ušta, osjećam da je to iskustvo za mene sada, niti želim, niti imam ikakve veze sa tim, jel tako? Znači, i zašto bi sad sebe pritiskala na tako nešto, ako to uopšte ne osjećam nikakve dodirne tačke sa tim da bi žela tako iskustvo. Znači, ja puštam sebe, drugi ljudi neka
žive svoje živote, ja živim svoj život bak sebe i uživam i znači ono, puštam sebe do kraja da ono, osetim da poželim stvarno da imam tu decu jednog dana ako ih budem žela imati ili da ne znam, poželim stvarno da ovo da ono da šta god to bilo, je li tako? Znači uvijek gledaj sebe, voli sebe, budi zahvalna, to je ono prava stvar i ovaj, prosto uživaj život, ono možete se. Eto, to je to, pozdravljam te mnogo što si se javila, hvala ti. Ove, znači, ovo je moj novi kanal, molim vas da se subscribe-ujete ako želite dalje da pravim ove videe, odgovore na vaša pitanja. Pišite mi na kontakte@svetlosti.com, pišite mi na privatnu poruku na YouTube-u i na forumu, to redovno ovaj, čekiram. I ovaj, pratite me na G+-u, na Twitteru, dođite na sajt, na forum i, ovaj, i vidimo se uskoro. Ćao! Thank you.